U ovoj epizodi Buba i Bibi će vas neočekivano odvesti u potragu za jednom posebnom pčelom čak u Afriku. Kako joj je pčela Sinđa pomogla da izleči ujed pčele, saznaćete ako ostanete uz nas. Buba i Bibi. Zlatna pčela. Jaj, nešto me bacnulo. Boli me noga. Bubo, šta se dogodilo? Pa to je pčela. Ne brini, Bubice, čuo sam da u Africi živi zlatna pčela koja može da te izleči. Rekla mi je sveznalica. Prokleta pčela. Kako ćemo tamo? Kao i svaki put. Vlasta će svojim čarobnim štapićem da nas u oblaku čarobnog dima preseli u Afriku. Vlasto čarobnjače, vodi nas u Afriku. Kude ste me, društvo? Eve, odmah povodimo. Pravac Afrika! Prvo, mora da pronađemo zlatnu pčelu. Ona se zove Sinđa. To je najmudra pčela na cel svet. Živi u Košnicu od danas. Mora nekoga da pitujemo kude je taj Košnica. Samo pravo do Košnice. Kupite banane, jeftine banane. Ćere, vidiš, ovaj su ti majmuni, a ne tamo ko neki. Tanomari, videla li si Sinđu? Pravo, ja sam Sinđa. Čula sam za vašu nevolju. Prenele su mi koleginice iz Evrope odakle i vi dolazite. Da, mi smo iz Srbije. Tamo su moje divne prijateljice, jedne od najvrednijih na svetu, koje daju veoma dobar med. Dakle, dajem vam čarobni oblutak koji će izlečiti ujed pčele iz tvoje zemlje. Lepka Nečić. To je oblutak iz čuvenog bistrog planinskog potoka ispod novog bloga. Protrljaj ga i bol će nestati. A sada me izvinite, radim veliko spremanje košnice. I da, još jedna stvar. Bubo, nemoj da se ljutiš na pčelu koja te bocnula. Nije to namerno uradila. Biće da si zgazila na nju dok je ona vredno sakupljala med sa livade. U pitanju je bio samo jedan mali nesporazum. Naravno, krajce, Sinđo. Drugi put ću da budem pažljivija. Pčela su pametna i korisna bića na celom našu planetu. Da nema njih ne bi bilo ni voća, ni povrća. Ne bi imao ko da mu pomogne da rodi tako sočne i slasne plodove. Leti, leti pčelica kroz sunčani dan. To je naša Sinđa, ima super plan. Sa vrednicama, pčelicama svim sakuplja polen, najbolji su tim. O Sinđo, Sinđo, med je tako zdrav. Jesti svakog dana, ispravan je stav. Kašika meda, to je prava snaga. Ti si naša radost, naša pčela draga. Bez tvojih pčela ne bi bilo voća, ni jabuka slatkih, ni cvetnog proleća. Ceo svet zavisi od zujanja tvog. Čuvaš nam prirodu, dao nam te Bog. O Sinđo, Sinđo, med je tako zdrav. Jesti svakog dana, ispravan je stav. Kašika meda, to je prava snaga. Ti si naša radost, naša pčela draga. Ako te i bocne, nije zla ni kriva. To je nesporazum, ona je plašljiva. Čuvajmo Sinđu, lepoticu milu. Zazvolimo pčelice u velikom stilu.
Draga deco, ako vas nekada ujede pčela, sigurno to nije namerno učinila, u pitanju je neki nesporazum. Ako vam se dopala ova epizoda, lajkujte nas i subscribeujte se na kanal Buba i Bibi. I ne zaboravite, kašičica meda svaki dan i nećeš biti bolestan.